Gradski odbor Srpske napredne stranke i lista Aleksandar Vučić Pirot ne sme da stane održala je završnu konferenciju u Pirotu na kojoj su poslate finalne poruke građanima za predstojeće lokalne i parlamentarne izbore 17. decembra. Nosilac ove liste na lokalnim izborima Vladan Vasić poručio je da u nedelju očekuje pobedu ubedljiviju nego ikada do sada. Vrlo je lak izbor, samo treba da izađemo svi na izbore u velikom broju. Da pokažemo našu snagu u nedelju na izborima. Olovkom zaokružimo broj 1 na obe liste, pobedimo, Pirot ne sme da stane i očekujemo od vas veliku pobedu, ubedljivu pobedu, pobedu kao nikada do sada. Na konvenciji su predstavljeni svi kandidati ove liste za odbornike u Skupštini grada. Vasić kaže da je lista sastavljena od kvalitetnih ljudi. Ovo je lista mladih, obrazovanih ljudi. Kao što ste videli, imamo i dosta novih kandidata. 30 novih lica na odborničkim listima koji nemaju nikakvih iskustva u politici do sada. 25 žena. Imamo doktore nauke, doktore lekare, pravnike, ekonomiste, privrednike, ljude koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, sportiste. Dakle, jedna dobro odmerena lista, mlada lista, spojena sa iskustvom, lista koja predstavlja celu našu opštinu na pravi način. Na konvenciji su članove Srpske napredne stranke u Pirotu, ali i njihove koalicione partnere, pozdravili kandidati za poslanike i odbornike ove liste. Srbija i Pirot su na dobrom putu, putu napretka. I o rezultatima ne moram mnogo da govorim, jer gde god da se osvrnemo, vidimo promene. U svakoj oblasti, u svakom delu. Drugi su samo obećavali, mi smo radili i gradili. Zapravo, očekuje se od svih nas i toga moramo da budemo svesni i danas, naročito na dan izbora, ali i kad izbori prođu i kada treba da nastavimo još jače da se borimo za ono što verujemo. Zato u nedelju na izbore svi broj 1 na republičkoj i lokalnoj listi, listi koja je budućnost. Prvi na listi je Aleksandar Vučić i Dimitrovgrad ne sme da stane. Vladica Dimitrov istakao je dobru saradnju Pirota i svih ostalih opština okruga, što je od izuzetnog značaja dodaje za razvoj Pirotskog okruga kao celine. Imamo odličnu saradnju u svim oblastima sa gradom, a i mi svi u okrugu imamo odličnu međusobnu saradnju. Vladan je danas na čelu tima najboljih, najsposobnijih, najkompetentnijih ljudi u Pirotu. A Pirot, moderan evropski grad, lokomotiva razvoja ne samo našeg okruga, nego čitave jugoistočne Srbije. Vasić je ovom prilikom poručio da izbori moraju da budu fer borba svih učesnika. Izbori moraju da budu fer, demokratski, da pobedi i oni koji ima više glasova, a kad se završe izbori 20. zapisnici, prebrojavanje glasova, ne sme da bude ni jednog lažnog glasa i mi ćemo braniti te rezultate, a ne oni. Oni se izbornih rezultata plaše. Mi se izbornih rezultata ne bojimo jer očekujemo veliku i ubedljivu pobedu. Na lokalnim izborima lista Aleksandar Vučić Pirot ne sme da stane je pod rednim brojem 1.